Veliki pozdrav i dobro bi došli u moj najnoviji video. I pre nego što započnem reakciju na Janketovu pesmu, želim samo da izdvojim par sekundi i da vas obavestim da su moje majice konačno u prodaji. Znači, imate dve vrste majica, znači horror majice i ova svetlija strana, luda strana, tako da to je na Good Game shopu, oni su u Hrvatskoj. Međutim, glavna stvar u vezi ovoga jeste da možete da naručite iz Srbije, iz Hrvatske, normalno, iz Bosne, iz Slovenije, iz Makedonije, znači odakle god želite, odakle god da jeste. Ovdje ću staviti ovdje negdje kako izgledaju majice i sve to, a u opisu videa ćete moći da nađete link do tih majica, znači moći ćete da naručite vrlo jednostavno. I naravno, ukoliko poručite majice, kada vam stignu majice ili majica, znači slikajte se u istoj, izbacite na story, tagujte me i ja ću vas zapratiti na Instagramu i reklamirat ću vas na story u mom. A također, ukoliko želite, znači lajkujte ovaj video, preplatite se, skinujte ovaj video, izbacite na story i uzvratit ću follow i izreklamirat ću također i sad ovaj vas na storiju i tako te neke stvari. A mi sad, hajde se bacimo na Janka. Mislim, ne bukvalno da se bacimo kao gejski, nego da gledamo njegovu pesmu. Ok, znači Janko je poznat po tome što jede govne i mnogo nešto snima pesmi, nešto kao ko seka Aleksić, znači on je to je tako. Ali uglavnom on je sad napravio diss track na YouTube scenu, isprozivao je pun kurac YouTubera i sad ću da vidim da li je mene isprozivao, zato što neki peleri tamo što reaguju njegovu pesmu uvek taguju mene i ja izađem, brate moj, kako god proveravam ove moje klipove, izađem ja, brate, reko koji kurac, znači da li je on mene isprozivao. Tako da sad ćemo da vidimo da li je Janko Ćelavi mene isprozivao. Ako nije, ja ću da budem jako tužan i jako ljut na njega, jer izostavio je brata, ali sad nema veze, ajmo da krenemo, istisnemo start. Opa, već se kupao, znači to je dobro, u ovoj godini se kupao jedno, to je super. Vidimo neke cvetne aranžmane. Janko, ako mi udariš copyright na ovo, znači ti si žeća piculja. Znači, nemoj, brate, te stvari da mi radiš. Ako gledaš ovaj klip, brate, isključi leba ti, brate, zaradi nešto za leba, idi, brate, nemoj, brate. Hajde, isključi copyright. Hajde. Okej. Bambica. Evo ga, njegov rođak, aj moj. O, ovaj debug, brate, ljudi, ako želite gledati, da pogledate ovu pesmu i poslušate i sve to, bez mog stajanja, to pogledate, imat ćete link dole njegove pesme, naravno, uzmite like i sve to, podržite dečka, ali ja moram ovdje da komentarišem da Kenjom, to je reakcija, ali ovaj debug, brate, kako radi spotove, jaj, bradavice mi se, brate, toliko naježe da mogu da sečam stakla. Vratno refren. Zabeći ši. Janko! Ne poko hiljada eura na ove tablice. Čekaj. Nije bio prije. Moram da se bije. A vrate, kako je? Čekaj. Ovo je distrakt na muđu. Jadno je to što prepoznaješ muđu po kivaži, vrate. Znači, ja ne znam po čemu... Mora smršaš jer pokriće te strije. A, da, brate, isto, to. Ne ide mi... Bilo bi tužno da ga svi znaju po kilaži, brate. Nigde dok ne kaže mikste, takva crna priroda... A, Niksa, brate, Niksa! Vidjeli su buraz moji kakav imam kliker. Džaba izbacu ješte sihe. Mušić ti je retar, daje ružne su ti slike. Znam koga je ovo, princeza psihu, kako je, ne smiješ da pričam, bio sam u kontaktu sa likušom, ovo je dobro,
I sve to, dobri su oni likovi, ali... Brate, koje isprozivanja, moram poslušamo ponovno. Kaže mixte, takva crna... Ajde, mixa, brate, moje! E, dobro se, Živko, ovaj, čume Živko. Janko, brate, to jest zapravo Stefan Janković, a zovem ga Janko, ne znam zašto. Ovaj... Dobro se on, brate, nažilavio, ono, znaš, ono, vidi se da trenira. Razbeže samo, kažem... Jede brokoli, brate. Jaaaaj! Ok, koji kurac, ne znam šta je ovo. Ne znam koga je ovo. O, Đota! Jaaaaj! Nije bila veći shit. Dobre, zarazna je, brate, zarazna je, dobre, to volim, brate. Volim kad je refren zarazan. Kaj je ritmičan? YouTube cena nikad nije bila veći shit. Brate! To? Oh. Uhu! Bembara! Oh! Ja mislim, ispravite me ako grešim u komentarima, ja mislim da je ovo zobrao Kiku, zato što Kika je, ja mislim, ne znam, brate, jedna od top 3 osoba u mom životu gdje sam ja sreo, brate, da nema normalne obrve, mislim, ne znam koji kurac, ali, brate, ovaj, mislim, ono, idem uz ovaj stil, brate, nikoga ne vređam, nego jednostavno po njoj, po obrvama se, brate, prepoznaju ljudi, mislim, to je stona, brate. Ali ja, ali opet nam je smoreno, ne brini se, brate moji, valjda bit će bolje, oči kurac, brate. Kika, brate. Dobro da se više setila. De, brate, nađe Fiat-a, jebote, de nađe Fiat-a, jeba, daj, brate, od svih nađe Fiat-a, ono, sranje. Kurčiš, prosto kao pasulj, buras, ti si retard. Ovo, baka praze. I taj boni ti je njesrast, imaš bez mene, umeš da fleksaš me. Ovo, jače grmi svaka moja pesma. Ode, baka praze. Ajde, brate, pali, beskorisni su ti tvoji tutoriali. Cile. Voleo sam ih nekad kad sam bio mali. Baš da sam gledao kod Cila, za Ryzen, prvu generaciju Ryzen 7, brate, i vidio sam u komentarima kao, i on izbacio klip kao, Janko me isprizivao, ono, nisam gledao taj klip, zašto nisam želao da vidim, pesmu. Ok, čega poslušao. Bio mali. Evo ga, ljudi, ajmo da igramo, onu igru pronaći razliku, re. Nema razlike, brate. On ne smije prilaziti ovdje blizu, brate, prebacit će ga na drugu stranu, misli da se zagubio, ili gore. Prda malo jer sam brate sjela. A da jebe, brate. YouTube scena kao nikad sada kida. Kida. Dobar je. Brate, znači jebalo je Kevu. Znači, pesma je iskreno kažem, ne znam, ovaj debug, brate, pre svega jebe Kevu s editima. Znači, ne znam, dečka, ali jebe Kevu s editima. I to volim, znači, kada se da nešto i u editu i ostalo. Pesma kao pesma je super, sviđa mi se ta neka pozitiva, taj pozitivni vibe.
Jer Janko i Roka na tu foru, brate, sprda se i boli ga kurac, znači ništa ozbiljno, zajebava se, brate. Ja mislim da svi youtuberi ovdje to i kapiraju, da je mene isprozivo, ja zato i kažem, ovaj, krivo mi što sam izostavljen. Ali ovaj, ja mislim da svi youtuberi koji su isprozivani ovdje u ovom, u ovoj pesmi, mislim da se nisu naljutili jer kapiraju šalu. Šta mi se sad ovaj, ne sviđa u ovoj pesmi, ja iskreno kažem, nema ništa što mi se ne sviđa, znači spot je ono, ok, cool, brate, upečatljiv, kao što se neko debug jebo kevu, ovaj, pesma je super, flow je super, ritam je super, kao što sam rekao, volim taj ritam u refrenu, tako da ne zameram ništa ovdje, ovaj, čak i ta zajebancija prozivanja youtubera, mislim da je mnogo bolje na ovaj način da se zezamo i ostalo međusobno, nego zaista da se prozivamo, ovaj, tako da uradio jednu dobru stvar, gdje je ono, napušio kurcem ovaj, na šaljiv način drugi youtubere, ono, sarkastično i kroz šalu, neozbiljno, i samo je bukvalno ovako, izvinite me gospodo, i otišao. Mislim, nisam ja otišao još, ovaj, tu sam ja. I naravno, ukoliko poručite majice, kada vam stignu majice ili majica, znači slikajte se u istoj, izbacite na story, tagujte me i ja ću vas zapratiti na Instagramu i reklamirat ću vas na story u mom. A također, ukoliko želite, znači lajkujte ovaj video, pretplatite se, skinujte ovaj video, izbacite na story i izdatit ću follow i izreklamirat ću također i sad ovaj vas na storiju i tako te neke stvari. Znači, podržite ovaj video, rokajte like, sine, tucite po lajku kao po žep.